Pivotke donesa, temnina i crnila donesa, porazi na seko i čeko. I zato ovde od Veles, kada što mene mi predstavova osobena gordost i čest da se obratam od ovaj grad Heraj, ke im poraćam, koliku pobrgu zamirite, toliku pobrzo ke se razdeni na Makedonija. A to ke go vidite, veke naslednite predsedatavski izbori. Ovoj narod nema kratko pomnenje. Ovoj narod sve što go izlažavte, ke vi vrati naslednite predsedatavski izbori. A na nas je neophodna pobjeda. I ne povikujem site vas da zastanete do predlogot na Vamara DPMN i koalicijata za podobra Makedonija, za da može da povedi i za da može da si odbranime Makedonija i to što ostane od neze, a drugo to što go zagubime, da si go vratime. Zato ove molam i baram podrška od imeto na Vamara DPMN i koalicijata za podobra Makedonija.